Petre Vasiću, optužen si da si marketing stručnjak. Da. Izgleda. Šta imaš da kažeš u svojoj odbrani? Da, eto, neko mora i to da bude. Ja sam se školovao. Školovao si, što kaže ona na internetu. Ne, fore da, znaš šta, dosta ljudi koji se bave marketingom ovde u Srbiji su stvari nešto naučili da boostuju postoje i tako stvari. Ja igrom slučajeva sam stvarno završio marketing i marketinčke komunikacije u Sloveniji i to mi fasciniralo iz jednog prostog razloga. Ja sam do tada, znaš, ono kao valio neku robu, ono, i stvarno se to dešavalo, ne znam. Prodavao ženske stvari, neke. To je prebilo priče. Šta ti je bio motiv? Profit ili da ih gledaš kako se preslači? Ne daj Bože. Ne, samo gledanje kako se preslači. Ne, šta se. Ovaj, pa bre, ja sam bio vrlo, mislim, vrlo siromašan. Nisam imao pare kao klijenac. Mislim, ni moji nisu. Oni su bili hipici i tripovali neku drugu. Ti nisi imao pare kao klijenac, ja nisam nikad bio mali. Da, eto. Viš kako su imali nesvesne detinstvo. Strašno. Ovaj, tako da valjda to kompleks mali, ono, mršav, bez keša, dokaži se. Da se zna da sagovornici imaju jastuče pod upetom da sede to mali. Da, pa idu, ja ti moram pokažem, pošto... Sedi sad da te vidim, ono, bez jastuče. Čisto da znate koja je razlika. Da, ono bismo, ono. E, čekaj, pošto sam mislio da je ovo za hemoroide, rekao, nije valjda. Nije da smo dotle došli. Nije za, nego protiv. Protiv, aha, a da, protiv. Petar, ja se ponašam prema tebi kao da se znamo, mi smo se sad prvi put videli uživo, a pratim tvoj video sadržaj. I jednostavno mi prst ne da da scrollujem. Jedan si od retkih kome dajem ovoliko komplimenata i jako mi se sviđa, jako si pametan, otprilike imamo slične interesovanja, onako pravo si osveženje u mom tom ekosistemu na društvenim mrežama koji pratim i vidim, aš ljudi te cene, neki ne razumeju, što mi je jasan indikator da onda nisu na nivou na ljudi sa kojim ja volim da komuniciram. To je ono što je trebalo da bude najava za emisiju, pošto za razliku od tebe koji binđuješ, lajkuješ, onboarduješ i što su te zezali to da koristiš strane reči? Da, pa zato što ih koristim. Stvari da ja sam... Znaš, kada se naučiš u stvari svu tu terminologiju na engleskom jeziku... Ne umeš da prevedeš nazad. Ne, vrlo je teško. Pogotovo kada, ne znam, nastupaš, predeš negde ili si u nekom podcastu, znaš, kao moraš da razmišljaš u isto vreme šta treba da kažeš. Znači, ja da ti thankfully poželim welcome na onboardingu u moj podcast. Muchas gracias. I idemo do kraja. Šta hoću da kažem? Hoću da ti kažem da obično ljudi mi zameraju i pogotovo, znaš, veliko Srbija, da, ti moraš pravilno srpski da pitaš. Jel se tako kaže i na Kosovu? Da, da, taj je neki fazon. Ali ne razumeju u stvari jednu vrlo bitnu stvar, da naš jezik je stvarno neverovatan. Nastao je pre nego što su nastale te reči. To je prva stvar. Druga stvar je da mi imamo u našoj regiji u stvari primer purističkog korišćenja jezika i to je u Sloveniji. Okolo kućno vodopišalo i znaš, tako neke lude. Zrak umlad. Da, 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 da. Pa to je mnogo bolje, mislim, mnogo interesantnije. Da, ali mislim, to je... Pa ti, kao Marvel, uvek možda ubaciš novi karakter, uvek možda prevedeš novu reč. Ali, stakleni nosač za vodu. Da, mislim, suludo. Ali šta hoću da kažem, mislim, nama je to smešno, ali u stvari posljedice su, mogu da budu veoma opasne. Ovaj. I to se Sloveniji, recimo, desilo. Slovenija nema neki, da kažemo... Slovenija. Slovenija. Ja, Slovenija, seveda. No. Ja. Sad govoriš slovensko? Pa kaj bo? Pa bo. Svi. Šta sam hteo da kažem? Oni su recimo potpuno puristički nastrojeni i oni su ono, u fazonu svaka reč mora da ima slovenačku reč, mi smo čisti, bla, bla. Zašto je to njima bilo bitno? Jer su oni tek 91. dobili državu. Kapiraš? Oni sve što su imali, u stvari neki kneži kamen, koji, gde su se njihovi knezovi, i to čak nije kod njih, nego je u Austriji, ne daju. Znači, bukvalno jedno parče, ono, kamen, ništa drugo. Tako da su imali problem identiteta same države. I onda su rekli, ok, naš identitet će da se, ono, kao zastava, grb i jezik. I onda su ga toliko... Našega jeziku će biti. Da. Ne, ali kako govorim slovensko? No, ja sam fakultet faktički završio u Sloveniji i to je komunikologiju, tako da prilično dobro pričam slovenački. Ali ajde da ne zbunjujemo ljude. Ali ovo je, samo da ovu ideju izvučem do kraja, jer mislim da je bitno ovo. I za Srbiju na kraju krajeva. Ispostavilo se da pošto su oni graniče se sa jedne strane Italijom,
koja je Severna Italija prilično razvijena, ovaj, Austrijom, Mađarskom, Hrvatskom, oni imaju problem da imaju, da kažemo, jake države oko sebe i ona je toliko mala zemlja da su ljudi počeli faktički umjesto da pričaju taj pravilni jezik ili nije bio prirodan, počeli su da pričaju narečima i dijalektima koji su u stvari pokupljeni iz Italije, iz Mađarske i ostalih delova. Tako da recimo jedan Primorac ne može uopšte da se razume s nekim iz Štajerske i oni imaju problem da, iako su čuvali taj jezik toliko da niko ne priča u stvari pravilan jezik, niti pričaju jedni drugima. Znači, oni su ga prepekli zapravo. Prepekli su ga i to može nama da se desi ako budemo insistirali da pričamo, ne, mi imamo našu srpsku reč, lava. Naš jezik, za razliku od drugih jezika, je u stvari vrlo, da kažemo, elastičan. Ima, on vrlo jednostavno prima druge reči i mi možemo da ih u stvari upotrebljavamo i da kažemo da džeziramo sa tim jezikom. Ono, jel je to, fenomenal, džeziramo. Stvarno, da, jel, bukvalno. Jel, pazi, mi imamo šatrovački jezik, kapiraš, koji se ljudi stide, jel se govorio ispod šatre. Ali fore da je to nama dalo takav šmek našem jeziku, ono, zipagistrovo, ono. A znaš utrovački? Utrovački, da, imamo i utrovački, ali ne znam da pričam, da. Da, ide da je, recimo, isto kao šatrovački, ali se ubaci u za nje. Pa si ti nisi tarpe, nego utr za penje. Utr za penje, da. Ili nisi ono, ušao za donje, došao. Da. Ja to pričam sa, prvo smo supruga pričali mimo deca, onda deca to prihvatila ono, bolje od nas. Pa mene najstariji se ne zove Ulan za minje, Milan, nego Ulan. Ulan. Da, skraćeno. Ali pazi šta je... Još jedna stvar, mi imamo nešto što se zovu okazionizmi, to je retko koji jezik ovaj, ima, što znači mi sada izmislimo reči i ona je potpuno legit i mi je koristimo i više nikada je ne koristimo. Šta hoću da kažem? Naš jezik je toliko savršen i toliko je savršen baš zbog toga što može to gibak. Da radi, da je gibak, kapiraš, to što kažem, džeziramo sa njim, da recimo naš rep, ako porediš naš rep i slovenački ili hrvatski rep, oni mogu se sakriju, kapiraš. Mi znamo engleski da sklopimo sa šatrovačkim i da ispljunemo nešto potpuno ludo. Ako krenemo da gasimo to, mi u stvari gasimo tu funkciju našeg jezika koja je stvarno, stvarno fenomenalna. Mislim, ljudi često ne razumeju da jezik osnovna namena nije čuvanje identiteta neke etničke zajednice, nego komunikacije. Ako će to pomoći da se nas dvojice bolje razumemo, ja ću da sklepam neku reč. Upravo tako. Znaš, i ti kada kažeš, svaka reč u stvari, da kažemo, ima neko polje značenja, znaš. I ti kada modifikuješ tu reč, to polje se u stvari modifikuje. Promeri. Tako da mi možemo vrlo sofisticirano da pričamo o nekim stvarima, gde gistro nije u stvari strogo. To je, nije da ti ne verujem, ali možda ti verujem, ubedi me dalje. Kapiraš, to ne postoji ta reč, to je gistro. Ja evo da ti se zahvalim. Ja recimo šatro nisam povezivao sa šatrom kao ti, to je vrlo moguće, i gistro sa strogo isto pojmo nisam to mene relativno, pošto sam ja blago izdrkan ponekad, smeta mi to gistro, ono daš to, šatro mi je okej, gistro mi je, a dok pričamo, pade mi napraviti jedna dobra bugarska reč koja opisuje začin, zove se popravka. Popravka? Popravijela. A ti da ga popraviš. Da, začin, ja ne znam što, odakle je došlo začin, i kad vagam začin popravka, meni da. Bolje mi je popravka. Da, dugotivnije. I pazi, što je najgore, ja ću sad vjerojatno to da koristim i opet ćemo da ga zapakujemo u neku srpsku varijantu, tako da, by the way, moja bivša žena je lingvista. Slovenka, da, i ona je studirala naš jezik i onda mi je ona u stvari otkrila šta mi stvarno imamo i šta treba da se čuva, a šta u stvari možda i nije toliko bitno, baš zato što je Slovenka, da, znala gde su se oni zezali. Lateralni pogled ima na stvari. Upravo to, da. Tako da, da. Tako da, ja uopšte, ljudi kad kao, ja ne kaže se tako, sve u redu, da, ja neki put koristim engleske reči iz prostog razloga je prvenstveno, zato što sam to, no, prvo si se naučio. Ne umeš da downgraduješ. Mislim, vrlo je teško da neki koncept koji imaš u glavi, prvo da ga artikulišeš i da ga preneseš tako da ga i ti razumeš, i onda, a svi koncept ti su ti na drugom jeziku, znači ti možeš da ga prevedeš i još da razmišljaš kako će da... Ako svi učimo iste koncepte na stranom jeziku, onda nema potrebe da ih prevedemo. Nego da mi ne pobegne, ajde da podelimo sa publikom recimo par omiljenih novohrvatskih reči
Za kaj pa da ne? Da, ja ne znam, ja stvarno, ali su, neka su stvarno, stvarno smešna. Neka su stvarno smešna, ali opet, ko smo pa mi da bilo šta? Ono, pa ne, svak ima pravo da, ne ismejavamo, da. Znaš, nije sad ono, vidih, oni su... Ali je smešno, stvarno, mislim, znaš, kao... Da, ne, smešno. A. Meni je onak, puno nevjera što nekada ljudima sa severa južni dijalekt je smešan. Kao, što tako pričam? Pa tako pričam. Da, mislim, da. I veoma često ljudi smatraju, kad ja pričam ono hardcore niški, da sam ja manje pismen od njih. Ne. Jezički standard je nastao, baš tako da standardizuje, da je Vuk Harđić odabrao tamo neki seljaki kod Užice, e, oni pričaju pravilno, znaš, to je poprilično udaljeno od staroselskog jezika. Pln, žut, krt, nije se, staroselski nije bio toliko melodičan. I taj Vuk Karadžić je odsekao to parče koje je staroslovensko, starosrpsko, a što vuče ka jugu, i praktično je stvorio ovu teorijsku pretpostavku da stara Srbija više nije stara Srbija, nego je, ne ulazići sada, ne želim da raspirujem da to, da li je deo Srbije, nije, jeste faktičko stanje da to nije Srbije, to će tako ostati, nego sadašnja Makedonija je nekada bila Srbija, to se zvala stara Srbija i, mislim, Marko Kraljević iz Prilepa, svašta nešto smo imao doli. Ali nakon Vukove reforme, ta jezik više nije, ne pripada Srbiji, nego nečemu. Jer je Vuk bio, Vuk Karadžić je bio plaćen od strane Rusa i Austrougarca. Austrougari su imali službu za za pokatoličenje, odnosno za suzbijanje uticaja pravoslavlja, i, znaš, ono, i sve što raskida veze sa prošlošću je cool, sve je super. Tako da ja snimit ću nekad tu emisiju Vuku Karadžiću, imam jako nisko mišljenje, jer on pokrio knjige te crkvene sa manastiri, prodao, mislim, on je to, mislim da ti esenciju tvog naroda uređuje strani plaćenik. Da. Vidiš, ja ne znam, znaš šta, ja sam užasno biolog đak u osnovnoj školi, vrlo malo znam o tome, ali... Ajde da... Ali hteo sam nešto drugo da kažem, mene se sad, što si rekao, kao kad mene vide da pričam, kao, ja mislim da nije stvar naglaska, da je stvar tvojeg vizualne pojave, jer ljudi obično misle da ljudi koji su tako napucani, ćelavi, ovo ono, da su manje inteligentni, što apsolutno nema nikakve veze s mozgom, ali... Ima tu dve stvari. Jedna je, se tiče moje... Da, slažem s tim što sam rekao. Potpuno, i sad ću da dopunim. Mislim, jako je čudno da vidiš mene, ovo se kaže, ova je načitan i pametan. I drugo, ukapirao sam u ranoj fazi svog života da bežim u žene koje kad vide mene, kaže, ja, ovo je šarmantan. Mislim, onda ja to ne mogu da savladam, jer ona traži... traži nekog drugog. Da, ne, traži nekog ko, znaš, ovo treba popuniti ogroman, taj prostor sa ogromnom energijom. To, u ranoj fazi, u ovoj mladosti sam ukapirao da bežim od tih koji se odmah dopadnem. Znaš, to ne mogu da deliverujem. da ne kažem, da ne spominjem nymphomaniju. Znaš, kao je šarmanta, šta sam je šarmanta? Kako takli ti? Gle, kako sam, beže kučić od mene. Aj, šal. Kad sam bio mali, ja sam toliko ružan bio da je mama vezivala je šniclu oko vrata da se bar psi igraju sa mnom. No, dobro, preterivanje. Okej. Okay. Da, on nije šnisla, bila salama, da ne preterim. Da miriše dalje. Reci mi, ti kao i ja dosta videa objavljuješ, i je ti to sad postala pasija, voliš? Pa, znaš kako, ja gledam, pa pasija, mislim, ne znam, ovo je prilika. Dobro, bro, odgovori na pitanje, voliš ili ne voliš? Aj, čekaj da razmislim, da li ja to stvarno volim, ono. Evo te, ja ne volim u stvari taj deo koji dolazi sa tim da te ljudi prepoznaju i da te neko smara na ulici i pita i ne znam ja, ali sa druge strane mislim da je bitno. Znaš, za neke bitno je da stvari, nas čuju. Da, za neke stvari koje, znaš, kada nešto znaš, ja mislim da ti imaš u stvari odgovornost da daš nekom dalje, znaš, i kada to u stvari shvatiš i kada znaš, ovo je sigurno, znaš zašto, znaš zato što si toliko više i empirijski potvrdio i, znaš, kao prošao si kroz to i znaš da je bitno za druge, ja mislim da je bitno da kažeš dalje, ali ja ne volim taj moment gde, koji je, da kažemo, taj drugi deo gde te ljudi prepoznaju, gde te nešto, ja, pa ti si, ja, pa, ne, ja to baš.
potpuno isto gledam na tu situaciju. Jedan od gostiju mog podcasta je moj uvaženi prijatelj Branko Đaković i on se jako dugo drži sa mojim najboljim drugom Žikom. Žika je ono, ultra mega pametan čovjek i ovo što vidiš ovde on je velikim delom pravio sam od nule, pošto sam ja bio idiot i on učio kako da budem normalan što se tiče biznisa. Žiko, hvala ti. Branko Đaković je jedan od naših najpoznatijih biznis konsultanata, recimo bio konsultant Bill Gatesu, Steve Jobsu i jako je skup. I onda, kada su me pozvali jednom na to njihovo druženje koje imaju povremeno, ja sam, jeste li sigurni, zašto ja, kako ja, onda sam ukapirao da me uvažavaju kao ravnopravno, što je meni ono bilo ozbiljeno, onaj kao you're talking to me, gledao sam se ugledao, da super sam značajan. I onda kao pala ideja za stolom da to što mi nešto kao jedan, drugi, treći znamo, da napišemo neku knjigu, da sam rekao stop, nećemo da pišemo knjigu, nego ćemo da se snimamo. Pa šta ćemo imati s tim online kurs? Ne, samo ćemo da se snimamo pa ćemo da vidimo šta dalje. Pa da li mi kako, Žika voli dugo da se zadrži u brainstorming fazi, a ja sam od onih, skočiš pa sklapaš avion, sipaš gorivo. Usput, držiš krilo dok letiš. Pa da, learning by doing. I Branko Đaković je jako stidljivo počeo to da snima, znaš, onako nevoljno. Prva subota, druga subota, i onda je krenuo i sad smo negde, na koliko nas ima, 150 i nešto, Aleksandre? Oko 150 emisija i mi ćemo sad da radimo sledeću stvar, mi ćemo bukvalno da downloadujemo naše mozgove. Mislim, kad si ti toliko ozbiljan tip, kad ono, znaš, sediš na nekoj plaži i zovu te neka multibilion dolar biznisko, imamo problem, ne znam, imamo u timu Azerbejdžance, muslimane i ove pravoslavne Ruse, ne možda se dogovore ni oko čega. Sad ćemo da dođemo i on priča s ljudima i sve ime napravi ko će kad šta gde. Znaš, to je ozbiljan skill. Jasno. Jer Branko se bavi ljudima koji ono, pred kraj su školovani i sad ulaze u poslovni ambijent. I ako tamo nema ko da ga sačeka da mu objasni ovo je to, ovo je to, a uvijek nema. Jer niko ne zna dovoljno toga kao što mi roditelji ne znamo da vaspitavamo decu baš sve. Znaš, nešto i promašimo. Tamo treba neko ko će da radi onboardinga, nema. I sad Branko ispričao 150 pričica od par minuta, koja je, znaš, bukvalno svaka ti kao C vitamin ili onaj multimineral, znaš, jačate. Tako da je to jako dobro da mi downloadujemo naše mozgove, jer sasvim sigurno današnje generacije nemaju strpljenja i poverenja u čitanje knjiga. Nemaju strpljenja da čitaju, ne znaju na te koncepte nije jasno, nije prijemčiv, jer video kontent je mnogo lakši za konzumaciju od pisane reči, kao što smo mi naučili, i onda mi bukvalno mora da im prevedemo ono što smo čitali, isfiltrirali, i da im svedemo na formu, pošto ne može da gledaju baš 30 minuta. Da, mislim da će pre biti ovo, kao što si rekao, evo već sad vidimo kloniranje da se dešava digitalno, znači što više imaš klipova na netu, vrlo lako ćeš u stvari samo da ubaciš u AI i da kloniraš sebi, faktički moći će, da kažemo, tvoji čukun čukun unuci apsolutno da pričaju sa tobom, zato što imaš toliko kontenta napolju. Ljudi koji imaju malo manje kontenta, verovatno AI neće znati toliko o njima, ali bukvalno će moći da pričaju, znači kao sad što ja pričam sa tobom, možda čak i nekoj hologram, ali sve što ti znaš... Naše će senke plašiti gospodu. Je li tako, verovatno? Ono, to je za Gavrila principalno, naše će seni plašiti bečku gospodu. Naše će seni lutati dvorovima i plašići gospodu. Ja mislim da smo vrlo blizu toga. Evo sad vidimo ova, ne znam, influencerka što se klonirala, ona ima nešto, ne, 1000 sati YouTube materijala, uploadovala je sve i prodaje minut dolar, da pričaš sa njom, možeš se muvaš ovo, ono, mislim, tako je malo kao dating varijanta za ove koji nemaju nikoga, mogu da budu sad sa njom ako plati. Tako da to se već dešava, ja kapiram za nekih 10 godina to će biti normalna stvar i pitanje samo ko će imati više sadržaja da u stvari istrenira bolje taj AI. Ali vidjet ćemo.
A ti se dosta zezoš sa tim... Pa da, moja firma u stvari, da kažemo, trenira chatbotove i AI-eve da ti, ne znam, ono, kao zamene ceo customer support ili zamene ceo HR ili, mislim, sve više i više delova firme. I kako to ide na našem jeziku? Sve je normalno, sve je normalno. Pazi šta se desilo. Znači, OpenAI je, kada je trenirao ChatGPT, u stvari je sve bilo na engleskom. Oni ne znaju, to su javno priznali, ne znaju kako se on naučio srpski i ostale jezike. On je sam je to uradio. Tako da izgleda da se on malo oslobodio. Evo vidio si ovaj Altman da je na kongresu tražio, molio ljude da se regulativu. Da, mislim, čovjek koji je izmislio to. Tako da, ko zna šta se stvarno dešava. Jel, ne znam koliko si upućen u to, ali da kažemo taj black box, što oni nazivaju, taj neuromreža, u stvari mi tačno ne znamo šta se unutra dešava. Mi imamo input koji damo, prođe kroz black box i onda output. Ali šta je već on tu razvio sve, ne znamo i vidimo da je definitivno da hoće da se uči neke stvari koje su mu oni recimo zabranili, pogotovo recimo stvari koje se tiču hemije, sastavljanje hemijskih elemenata, pošto je strah za bombe, za takve neke stvari. Mi vidimo da on već zna hemiju valjda na nivou, ne znam, neko ko je završio faks, što je vrlo opasno. Kažem ti, niko nije pretpostavio da će znati druge jezike i samo kad su krenuli da kucaju u tuđem jeziku i ovaj odgovara. Tako da zato on moli ljude da nekako to se zaustavi. Ajde da premotamo to na te chatbotove. To mi je interesantno. Recimo u Kaliforniji već sada ne možeš da pričaš sa čovekom kad pozoveš da zakažeš šišanje ili pedikure. Evo ti, Domino Pizza recimo odavno, već 3 godine, ona ima AI-a koji preko AI-a naručuješ, objašnjava šta ćeš, nećeš, ovo ono. Ali pazi, on je dobar, imaš više tih, da kažemo, različitih chatbotova. Znači, evo mi nudimo za sada 2 paketa. Imamo paket koji je tipa 100 pitanja mi daš i on će u stvari da, i svaki mesec imaš još 10 pitanja recimo, da mu dodaš, znači kao Q&A, ali on pošto kontekstualno može da priča, on samelje i može, imaš apsolutno osjećaj kao da priča sa njim. Sve što nije u tim pitanjima, on će da kaže, ako nije problem, ja trenutno ne znam, ovo vam je broj telefona i pozovite. Ispostavilo se da 80% svih pitanja on može da reši, ali konstantno ljudi pritaju isto, znaš, i onih 20% eventualno onda može, znači ti, recimo ako imaš 10 zaposlenih na call centru, ti možeš 8 da otpustiš i ostaviš samo 2, kapiraš, i oni mogu da handluju sve. Tako da, ovaj, recimo za to je dobar. Dobar je za različite automatizacije, kapiraš, pogotovo ako ga povežeš sa nekim programom kao što je Zapier ili tako nešto, onda on stvarno može da ti odrađuje od, ne znam, ja, dođe ti mail, on ga ubaci u bazu, zakače, razume šta je u tom mailu, zakaže ti sastanak i bukvalno te obavesti. Zapier je softver koji povezuje 2 softvera. Da, povezuje. Znači, on je imao u sebi, da kažem, kao oni stari telefonske centrale koje povezuju. Da. I ti možeš zapirom da povežeš mail sa Excelom, Excel sa MailerLite-om, MailerLite-om. Da. Tako da ti možeš te zapove da praviš, ne znam, može da bude ono 10 različitih, ovaj, da kažemo, algoritama, znači ako se ovo desi, onda ovo, kad se ovo desi, onda ovo, tako da može da završi. I čekaj, jel možda se napravi chatbot da odgovara na poruke u Instagramu unutra? Da, ne, u Instagramu ne. Trenutno, ima fora kako, ali mi još uvek to ne nudimo. Može Messenger, može WhatsApp, kako može Messenger? Ovaj, može da se poveže ono. Preko API-a se poveže, tako da... Auto chat GPT neki da se napravi. Da, da, ne, pazi, sve su to u stvari GPT-evi koji koriste internet, koji mogu da brauzuju za tebe. Tako da to, znači ti kada se povežeš preko API-a sa chat GPT-em, ti počneš u stvari da ga koristiš tako kako ti hoćeš. Ovaj, chat GPT nije povezan. Mada sada imaš i, mi još nismo dobili u Srbiji, ali u Americi već imaš chat GPT koji je browsing opcija i imaš sada pluginove, ne znam koliko si to vidio. Ma kraj, ajde, neću da davim ono, da ubacujem ljude u paniku, ali ja mislim, i ne mislim ja, već su izračunali da neki 25% poslova su ćao. Otpušta se svašta. Da. Tako da, ono što je moja agencija razumela, u stvari, ovo je krenulo sve iz jednog druge priče, nije krenulo zato što se AI pojavio. Mi smo imali problem, jer mi nudimo, znači, pravljenje TikTokova i svega toga, znači, marketinška smo agencija sa fokusom na short format vide.
Fora je da smo mi našim klijentima odjednom, znaš i sam, kada ti ode klip viralno, znaš kao dođe ti 10.000 komentara, mislim, znaš. Kod nas je bio problem da smo mi prezatrpavali u stvari njihov call center, jer, znaš, nama kad odu, pogotovo mi imamo velike pakete, ne znam, 40, 60 i 80 klipova ovaj, mesečno. Tako da ti ako izbaciš, ne znam, 60 klipova, od toga imaš 15 viralnih, ti ih imaš negde oko 5-6 miliona pregleda, tebi će da zvoni telefon non stop. Tako da su nam se oni žalili onom fazonu, e, mi ćemo ipak manji paket kao imamo sad previše posla. Ja smo mi shvatili, aha, koji posao imate, imate bukvalno posao da odgovarate ljudima na različita pitanja. Smo rekli, ok, to može AI da uradi. Zato može AI da radi komentare. U kojim ovim platformama može da radi komentare? Komentare ne. Mislim nigde da ne može. Pazi, e, ne, gledaj, ja nisam programer. Ja nekako, pošto AI ima problem da on zaboravlja stvari, tako da ti moraš da ga retreniraš s vremena na vreme. Tako da mi smo zato uzeli najosnovnije usluge koje nisu dovoljno, koje nisu previše kompleksne, jer ne želimo da imamo ono kao customer da ne bude zadovoljan. Tako da ovo što mi nudimo je, da kažemo, vrlo, vrlo osnovno. Znači, jedan paket je to što ti rekao, Q&A faktički paket, drugi paket je da ti meni daš sve tvoje, svu tvoju dokumentaciju koju misliš da je bitna da ljudi, mislim, recimo ako je HR u pitanju, znači sve tvoje procese u firmi i sve što imaš, i mi ga istreniramo na to i onda svaki mesec moramo da ga dotreniramo, jer sve na vreme počinje nešto da se gubi. Tako da, ako ga ti kreneš da istreniraš, recimo, ne znam, da eventualno stavljao, meni nije ni palo na pamet da stavljao komentare i tako nešto. Strah te je u stvari da od 10.000 komentara on će možda 4 da pogreši, kapiraš, i za klijenta nekoga ko lupi neku glupost je, nije dobra, mislim, nije onda dobra usluga, znaš, može damage da napravi vrlo veliki, znaš. Tako da još uvek, pazi, ovo i dalje prototip, mi dalje gledamo u prototipove, mislim, ono, to nema šta. Ali moramo da shvatimo da se stvar u stvari izboljšava eksponencijalno. I to ne, oni to zovu duplo eksponencijalno, ali ajde da ne daju. Znači, ako ti gledaš samo Murov zakon, gde se tehnologija duplira svakih 18 meseci, znači, znaš kao, ta krivulja izgleda ovako. Znači, i sad je pitanje gde se mi nalazimo. Očigledno smo mi u onom vrlo, vrlo velikom rastu. I mi možemo da razumemo da, u sredini ne možemo da razumemo koliko imamo vremena do nekog potpunog ludila, ali znamo da za 18 meseci će biti duplo bolje. Znaš kao, duplo bolje od ovoga je... Duplo drugačije. Znaš kao, gde, šta? Tako da vidimo, mislim, vidimo da loptica ide na tu stranu, iako mi kao agencija smo, recimo, vrlo okrenuti kriptu i vrlo okrenuti NFT-evima i nudimo i te usluge, NFT marketing i takve stvari, ali smo tek sad shvatili da u stvari je to korak koji dolazi tek kasnije. Ne znam koliko pratiš celu scenu, ali znaš kao, kripto je jedini način da ti u stvari znaš da li je nešto AI, da li je nešto čovek napravio, znači to će biti jedini način da verifikuješ ljude. Pa pazi, zbog da kažemo, blockchaina je, zbog te tehnologije, mi u stvari možemo da digitalni sadržaj u stvari indeksiramo sa određenim e-walletima, kapiraš. I da kažemo, ok, ovo pripada ovom čoveku. Ovaj tweet je stvarno rekao ovaj čovek. Znaš. E, a pošto ulazimo u vreme AI-eva gde će AutoGPT-evi da generišu gomile sadržaja i to sa deepfake-om gde ćeš ti biti, reći ćeš nešto, ne znam, što nisi nikad rekao, znaš, kako ću ja da dokažem da si to ti ili ne? Ili još gore neke političke stranke ili bilo ko. Znači, jedino ako na blockchainu je zabeležen taj content, faktički svaki content će morati biti NFT. Digitalni potpis. Da, bit će maltene digitalni potpis, ja mislim u obliku NFT-eva, i svaki klip će biti NFT, i ako taj NFT nije tvoj, ti će samo reći društvo, jeste, izgleda kao da sam ja, ali to nisam ja, to je generisan sa strane AI-a, deepfake-a. Dobar, ali ti možeš da snimiš u sopstvenoj režiji i da ga ne potpišeš. Da, naravno. Znači, ja mislim, ja sam pre neki dan u nekom intervju izjavio i mislim da tek posle sam shvatio šta sam rekao. Ovo je stvarno kraj demokratije. Ja sam siguran da je ovo kraj demokratije. Kraj, da kažemo, vizualno, audio, istine, kapiraš. Više ne možemo da verujemo ničemu čemu digitalno vidimo. Ono. Pogotovo u ovoj našoj sredini, gde je moć kritičkog razmišljanja svedena na incident. Da. Lepo rečeno, bukvalno. Pa ti pogledaj, imaš masu ljudi koji gledaju ove televizije, ove portale, koji su
u njih ali pazi, spuštim IQ ono. Da, ali sa dvocifrenog na sve niže na niže. Da, ali moraš da shvatiš, znaš, razmišljanje je u stvari teško i nije trivialna stvar, ono, i znaš, troši kao mi energiju. Se, znaš, kao stvarno troši energiju, pogotovo da ti u stvari razmišljaš o bilo čemu, ti moraš u jednom, u stvari u trenutku da budeš na dva mesta, čovjek koji zagovara neku ideju i čovjek koji treba da je opovrgne, kapiraš? I ti moraš da imaš unutrašnji dijalog, u stvari svađu, dok jedan od njih ne umre i ovaj to je vrlo, vrlo sofisticirano i zeznuto da radiš. Ali da neko pokloni pažnju očigledno lažovima na portalima i televizijama, znači inicijalno da kažeš, ovima ću ja verovati, a budeš idiot. Da. Mislim, grub sam, oštar sam. Da znam. Jer... Ali ja pošto se bavim stvarno komunikacijom i razumem to, ima jedan trik, moram da ti pokažem, kako sam ja shvatio čime se bavim u stvari. Neki tip me došao na ulici, dok sam nešto putao po Španiji i kao, brate, kao zamisli bilo koju kartu, kao bilo koju, ono kao u špilu karata, kao bilo koju kartu, ali moraš da je osetiš, znači zamisli bilo koju, moraš da je osetiš. I kao sve jedno, ispostavilo se da većina ljudi će da zamisli peticu srce. Kapiraš, kada ti pričam bilo koju, možeš da je osjeća. Pravi možda. Znači, ti ako pustiš ljude, da kažemo, sede kod kuće, opušteni, gledaju televiziju, ne razmišljaju ni o čemu, i konstantno im serviraš neku petica srce, programiraš ih. Znaš, ti znaš kao, kako da očekuješ da se on isključi fucking iz Matrixa i da kritično pogleda šta se desi. Imaš i onu filmu Focus sa Will Smithom, gde si gledao Focus? Nešto mi je poznat, ali... Uglavnom, baje se sofisticiranim kriminalom, ali klade se iz lože na utakmici američkog fudbala sa tipom koji voli da se kladi. Ajde se kladimo duplo ili ništa. Ajde ovako, da se kladimo recimo milion, vidiš dole ekipu ovih fudbalera, zamisli, odnosno snimi igrača, i ona će da pogodi koja. Ti imaš 40 igrača, 60 igrača. Dobro. A pre toga se kladu nešto, duplo ništa, onda su došli do ozbiljne sume. A ova žena koja je sve smetka, pa neću ja vaći ona. Pogađa 100%. Ja kaže, okej. I ova gleda, naš ovaj zamislio, kaže, ovaj, o čemu se radi? Oni su ga premovali tog kosokog kockara, doveli su ga u hotelsku sobu koja je 55. Aha. Dobili su mu prostitutku koja je ono da je ona tribal ima istituirano 55. Aha. Onda su napravili fake ulične demonstracije gde je taj tip koga su uveli na teren, pošto je trener dugo je uslugu Will Smithu, uveli su ga na teren da glumi igrača, on nosi 55. Šofer je nosio ovu značkicu 50. Svuda su mu stavili 55. I onda su mu pustili u Deolin Stonsa, ne mogu sjetiti sad koju pesmu, ono The Who Who, to je na kineskom 5-5. I sve su ga, znaš, pratili su ga ceo flow, customer journey, i sve vreme su mu sugerisali 5-5. Znaš, to je ono kao kad osjetiš miriš, ja jedu mi se krofne. Osjetio si miris iza ćoška, nemoguće da vidiš. Njega su premogali, i on kaže 55, a žena ta koja treba da pogađa, ona vidi njihovog drugara koja je debeo, ima 55 na sebi. Tako da te mediji... Stvar funkcioniše, by the way. Mediji, mislim, moj stav o medijima, ako ne plaćaš, onda si ti roba. Da. Oni tebe indoktriniraju ili oni tebe podvode oglašavačima. To su te dve stvari. Oni te ne informišu, oni te indoktriniraju. Oni te uče ne kako, nego šta da misliš. Da. Pa ja mislim da je još gore. Ja mislim da stvarno, ako malo bolje pogledaš, da kažemo, ljude oko sebe, dele se na ljudi koji konzumiraju i ljudi koji stvaraju. Znaš, ono kao, neko sedi po ceo dan, konzumira content, konzumira ovo, konzumira hranu, neko sedi pa pravi biznis, pravi content,
pravi život za sebe, znaš. Tako da nekako ja mislim da čovjek treba da se odluči gde će da, gde će da bude. Ono. Naravno, svi mi smo i konzumenti i ovaj, da kažemo, pravimo nešto, ali znaš, kao već, većinski deo tvog života, ako nisi neko ko praviš, koja si je builder, ono, mislim da je loše. Mislim da si onda vrlo povodljiv, mislim i ovaj, da kažemo, mogu da ti radeš šta god hoćeš. Mislim, i treba. I onda i treba, možda. Možda ne treba, ne znam. To ne znam, ne mogu da kažem to. Ali čuo sam na TikToku, što je najluđe, ovaj, jednu mnogo dobru foru kao to za prajmovanje, ovaj, kao kako uvek da imaš leverage u papir, kamen, makaze, znaš da to? Ja ne znam vid za 3D bela Nemca i ne znam kako si ječeš to... papir, kamen, makaze. Da. Znaš šta je papir, kamen, makaze? Pa znam šta, ja ne znam kako si igra. Ok, igra se, ne znam, kao kamen, znači papir može da, da zezne, ono, da pobedi kamen, kamen zezne makaze, makaze zeznu papir, kapir. I sad igramo papir, kamen, makaze. Ali pošto uvek se kreće ovako, ljudi su primovani da najviše puta u stvari izaberu kamen, jer mu ti već pokaže papir, kamen, makaze, znaš i obično ljudi da... Ostanu zagravljeni i onda ti ideš sa papirom. Da, da, i kaže, zato treba uvek da ideš sa papirom, ali priča je malo bolje i sofisticiranije, kaže... Kada ga pobediš, a pobedit ćeš ga nekoliko puta, uvijek možeš da kažeš, e, ja sam čovjek koji uvijek pokazuje papir. I onda ga opet, ja sam čovjek koji uvijek pokazuje papir. I posle jedno 5-6 puta će onda te provali, kapiraš. I od tada će on početi tebe da pobeđuje. Ali je glavna fora u ovome da u tom trenutku, kada on počne svaki put tebe da pobeđuje, ti imaš jednu drugu prednost. Ti možeš da biraš kada ti hoćeš da pobediš, jer ti znaš da će on uvijek da ide makazama, kapiraš. Tako da ako je tebi nešto bitno u životu, da ti pobediš, tada izvuci kamen, kapiraš. Tako da više nisi u fazonu, postoji šansa da pobedim ili ne, nego ti 100% ili ćeš da izgubiš, ili ćeš da pobediš, ali, ali ti kontroliš. To je opet, pošto sam jedno vreme prvo oko, a ne u boračkom sportu, nekad se dešava da se borac namerno otvori, da primi malu štetu, da bi mogao da zada veću štetu, znaš, ono. To je to. Bude najvan, znaš, tačno zna, predvidljivo je kad se otvori, malo, blago se zatvori, onda ga pokupi široko. To je... Šta gde ti... smo otišli? Da. Ne, meni je to jako interesantno, ti jako puno snimaš o toj veštačkoj inteligenciji, ušao si veoma oštro u, znaš, počeo si sa expert level. Da, pa... Ljudi ne razumeju da veštačka inteligencija nije budućnost, nego je sadašnjost. A sadašnjost je počela, samo nije ravnomerno raspoređena. Bravo. Kod nas su ljudi skloni da kažu, e, to dok dođe kod nas, mislim da je to tako, mi još ne bi koristili mobilne telefone, jer smo zemlja trećeg sveta i verovatno bi bilo ono, alo, Požega, okretili bismo... A, gde si ga izvuku, ono? Dakle, to je Rambo Amadeus, tako? Alo, Požega. Alo, Požega je citat, odnosno istrnuto audio iz nekog domaćeg filma iz 50-ih godina i da je ono bilo povezivanje, jer sam ja generacija koja je okretala nulu kad ne čuje dobro. I kako su ovoj... da, krenuli smo oko ovoga. Kako da, me, kao što, ono, kako me ćale banovo sa telefonskih komunikacija, on je zaključavao nulu da ne mogu da zovem, sam devojku u ovome, u Herceg Novom, našo mali katanas ti staviš iz, ono kad se okreće, nemo krenem nulu. To je jedan, a ti si banovo ljude tako što staviš otvorenu slušalicu da ne mogu da te zovu. Da, ne mogu da zovu, da. Ja mislim, ja nisam nešto mnogo mlađi, ja imam 45 godina, tako da ja se sećam. A kaži, da... kakva ti je bila procena, ko je stariji? A ja sam mislio da sam ja stariji. Ove, koji si ti kralj, kako bez... da podiđeš čoveku? Ne, ali nije, nije, zato što ja mislim da, znaš, kada te viđam na TikToku i kada te viđam na društvenim mrežama, nekako a priori se podmladiš u mojoj glavi, jer ko pa to radi, znaš, ono, kao, tako da ja mislim da je taj jedan deo... A, misliš ovaj, da je... Sam, sam komunikacijski kanal te brende... Elementarni kriterijum je ono da ne znaš da koristiš telefon sa brojčanikom. Pa, kao, ne, znaš, ali, da, onda, gubi da, se na Facebooku. Da, ali, ali znaš, on, retko kada nađeš nekoga ko, znaš, kao, ima 50 godina i tako dominira društvenim mrežama, znaš, on kažeš, kao, čekaj. A ko okay, dominira kao, društvenim mrežama? Ti. Ja? Ti. Prvi put čujem, ko je društveno, gde si me vidio? Ne, ali to, to mogu da ti kažem, prvo svaka čast, prvo da si prepoznao i, da, i drugo da razumeš tako dobro i da tako ne sofisticirano pristupaš tom, tom problemu. Slučajno. Ja, slučajno, sigurno slučajno. Nije to, snimim to i tamo neki video i napišem koji status, mislim, yes, nije to. Pa šta ćeš? Da. Da. Ne. Ove, ne, da. Kako se zove,
snimamo se polaroidom i šaljemo faksom u Beograd na montažu iz Niša. Ali, mislim, ljudi ne razumeju koliko je u stvari bitno to što ti recimo radiš ili što ja radim, koliko ti to daje... Dao sam mu neke pare da me reklamiraju. Da, naravno, ne. Ali, u koju kameru pričam? Ne, ali koliko je to, mislim, ok, evo ti moja neka, da kažemo, analiza toga zašto je to bitno. Znači, ako ti gledaš ko se obogatio, recimo, u celoj priči na početku, znači ljudi koji su pravili telefone i koji su pravili infrastrukturu, kapiraš da mi uopšte ovo bilo šta radili. Posle toga su došle faktički aplikacije, ono Facebook i Instagram i ostalo. Pa su oni bili nenormalno bogati. Zašto? Znači, to su sve konekcije, ako gledaš potrošač... Ja, to je i da je infrastruktura. Da, ali sada, u stvari, influenceri postaju, u stvari, aplikacija. Da ih tako je. Ko aplikacija na TikToku je, u stvari, influencer. Hardware je jedan nivo infrastrukture, društvene mreže. Mreže i sad idu influenceri. I ja mislim da će stvarno... Content is the king. Da, ja mislim da će influenceri biti fundamentalno, oni koji znaju da navigiraju ovo, jer ja vidim sve više i više influencera... Gde to da naučim, pičku mater? Pa, samo, ja mislim, praksa. Ima neki kurs, neki onaj istok Bildi. Pa, nemam pa. Ja mislim da je istok i Bildijev kurs, mislim da je prilično dobar. Nisam ga pohađao. Ja to hvalim na sva usta, volim. Mislim, pošto mene dosta ljudi pita, ja kurs, ja jednostavno nemam kurs i ne bavim se time, ja uvek preporučim Istoka i Bildija. Za druge ne bi mogo da garantujem, ali ove ljude poznajem i znam da znam. Ja sam gledao sve to, ljudi hejtuju masovno Istoka zato što su idioti, to ću da kažem otvoreno, jer mi živimo u svetu da ljudi konzumiraju ili kreiraju. Sad, ti ne možeš da budeš značajan ako si samo konzument, znaš, da ti stvaraš, proizvodiš, kanališeš, rešavaš problem. Međutim, pojavila se ta ona woke kultura koji nešto ono hoće da canceluje na nešto i onda se pojave tipovi koji dižu svoj društveni uticaj tako što hejtuju. Oni nemaju nikakvo korisno dejstvo. Pa imaju, oni signaliziraju u stvari da su oni nešto iznad, kapiraš? Tako da... Oni su šuplji. Pa, mislim, obično je tako. Oni izmisle temu, napumpaju je, nađu isto mišljenike i onda ta ekipa bude bitna i pitana za nešto. A potpuno su grupa nebitnih idiota, isto ih se sklanja, ja ih napušujem. Mislim, to su dva ona stava, ja napušujem ih i u istu, kada drkaju Istoka, jer Istok je koristan, on je užasno koristan. Znaš, on kreira sadržaj koji probude neke ljude, pomogne im da se bave nečim, pomogne im da pomognu drugim ljudima, znaš, koristan je. Pa kaže, reći će oni, uzimaš sa drugih mesta. Pa naravno. Pa šta mislim, solidno. Nije on izmislio kompjuter, nije on, znaš, pročitaš i to isto radiš. To svi rade. E sad, u naučnim krugima je jako bitno da ti se referenciraš na izvor. U životu nije. Pa Jokić kad pođe na dvokrak ne kaže, ovo me je naučio moj trener iz Novog Sada, taj i taj. Ne, mislim, zamisli bilo koju rečenicu da kažeš, da moraš da kažeš odakle ti ta rečenica. Mislim, suludo je. I to je potpuno jedno izdrkivanje na ovome, na Twitteru, kad ti nešto kažeš, evo ukrio si mi tweet, mrž bre, vole. Odakle znam da je tvoj tweet, ja mogu sam čuo negdje, mislim, zašto kad ne pričaš vic, ne kažeš, e, ovo je vic koji je ispričao Petar Petović, ne bre, samo ispričaš vic. Zašto kad pevaš himnu Srbije, zašto ne kažeš ko je komponovao, ko je pisao tekst? Nego isključivo za tweetove. I ja, ono, kako ti kažem, meni je, Istok mi je dragi, taj kurs ja sam gledao ceo. Platio sam da vidim šta je. I umešno da gledam televiziju, pogledam kurs, inače, ono, imam subscription za svašta u životu, jer volim da sam u toku i meni je ono spektakularno. Dobro je. Gde provodiš, gde skupljaš informacije, gde se edukuješ najviše? Pa sad se mi zateko, ajde da u pisane forme odgovorim. Pa ja čitam puno, imam 8000 knjiga, kupujem i ono, kupujem ciljano, kupujem random i onda me nešto uvuče pa počnem da istražujem. Pa ne znam, volim tu istoriju. Zapravo, sad ću ti dati dobar odgovor. Twitter mi služi za zdravlje i za biznis, onako u širem smislu, jer sam ja pobrisao sve što ima veze sa politikom, sa estradom, sa sportom. Otpratio sam silne ljude sa našeg govornog područja. Izvinio sam se, dobio sam preko 300 uvreda zbog toga. Bukvalno preko 300. Kuda moram da ih pratim. Sada.
I onda je veštačka inteligencija Twittera pokapirala šta se meni sviđa. I onda ja dobijam inpute od najvećih svetskih umova vezano za medicinu, nutricionizam, recimo pratim tipovi koji su recimo kardiohiruzi, koji sada pomažu ljudima da smršaju i definišu šta je to metaboličko zdravlje, šta treba se jede, šta treba se izbjegava, kako se meri, koliko si u problemu. To je, to sa veoma velikim zadovoljstvom i pratim tu longevity medicinu, ono za produženje života, ja sad nisam u životnom dobu kad treba se razvijam, nego kad treba se branim od propadanja, to mi je znači Twitter, a na TikToku i mi na Reelsima batam fore kako nešto da ispričam, znaš. Mislim, ja nemam nikakav problem da maznem nešto što se pojavi, jer ne znači da smo svi videli, a meni je ta engagement ok, jer osim što sebe doživljavam kao osobu koja pomaže ljudima u ovom čudnom svetu da izvrše navigaciju dobro, loše, korisno, štetno, znaš, da im nešto dam, neku strukturu, meni to pomaže da ljudi saznaju za mene i bez obzira što nemam trbušnjake da me plate da ih treniram, ja od toga živim. Da, moji zaposleni koriste tvoju aplikaciju, če sad znaš. Ne koriste aplikaciju. Srđan Petrović. Ja ga treniram. Mislim da, ti ga treniraš, da. Koliko je smršao? Smršao, bre, ozbiljno čovjek je. Samo nešto čituje, kaže, provališ ga svaki put kad čituje. Ne znam kako, ne znam šta. Ima veštačku inteligenciju. Da, ma ne, pitao sam te zato što, znaš, ja pokušam sebe da vidim kako, gde ja, kako se ja informišem i gledam da li postoje neki bolji način, ali da, otprilike slična stvar. Pa, ono. Ali, ok. Gde se ti informiš? To isto. Vrlo slično, Reddit mi je jedna od još mesta gde uđem u rabbit hole i onda uzmem knjigu, uzmem ono... Ne, pregledno mi je nešto. Ja si provalio kako Reddit kod nas i Reddit u svetu su različiti. Mislim, dosta ima idioti na Redditu kod nas. Da, ja slabo srpski Reddit koristim. Ja sam nešto gledam baš. Ali, znaš, zavisi, mislim, kada su neke stvari polarizovane, volim da odem tamo pa da vidim kako argumentaciju sa jedne i druge strane. Za novitete definitivno TikTok mi je za novitete apsolutno neverovatan. Twitter mi se ogadio sve dok nije Elon Musk sad krenuo da malo čisti. Ja sam gasio Twitter. Ja ga nisam imao i nikako da se vratim. Ja sam ga ugasio, bio, onda sam ga reciklirao. Ono je bilo očajno. Toksično je bilo. Evo ti, ja zbog Twittera nikome ko nema puno ime i prezime ne odgovaram ni na komentaru, ni nešto. Ne ignoriš. Šta, mislim, ti nemaš nikakvu odgovornost, možeš pričati šta god hoćeš, ja trebam tu još nešto da se trudim da ti odgovaram. Pali. Tako da, ako hoće neko samo da priča puno ime i prezime, onda možemo pričati. Ona je normalnije, mislim, odgovaraš na duhove. Jedna što to je čudna ta psihologija, ljudi kreiraju svoj virtualni identitet, jedna što to oni baje, idu, vređuju, napadaju, kreću se u grupama. Gdje sedneš u prirodnom životu? Da, ma ko zna, sedi kući, nezadovoljan, ko zna sa čim. Najiskrenije, evo, izvim što te prekidam, trenutno sam u nekoj fazi, zato što ću da dobijem dete ili ne znam, kad vidim nečiji komentar, više ne može do duše i utiče neki put, znaš, pogotovo komentari koji te nađu gde ti sumljaš malo u sebe, ono kao, ja, ti si fake guru, ti si ovo, znaš, ono kažeš, jebate, možda jesam, ono, e, onda te to pogodi, kapiraš. Ali vidim u poslednje vreme da kada vidim tako neke brutalne komentare, pogotovo na TikToku ili bilo gde, ono, vidim u stvari da ti ljudi imaju neki problem, ono, znaš, bukvalno mi dođe da ih zagalim, da im kažem, ej, je sve okej, jel, da vidiš da i on u nekoj negdje... Jel ti bolje kada, znaš, deluje... Čak ne bi ni to, jel to je napadanje, nego si, bukvalno sam u fazonu da mu kažem, ej, brate, sve okej, evo te, ono, daj, ako treba neka pomoć, daj, bolje tako nego ovo je suludo, ono, znaš, vidim da goriš negde, ono, niko normalan ne bi gledao ceo moj klip i onda komentariso, ove džibri, šta je ti lup, znaš, ono, kao, druže, imaš internet, brate. Ima onaj Ricky Gervais, onaj iz njegov skeč, kaže, to je bukvalno kao da na sred Trga Republike, mislim, ja rekao Trga Republike, nađeš ono kao, ne znam, držim gitare, časove gitare, da uzmeš broj, odeš kući, pozoveš ga i kažeš, meni ne trebaju časove gitare, i spustiš slušnicu, ono. Eto, to je bukvalno to. Ti komentarišeš na klip koji te ne zanima. Zašto, šta ti je, evo?
Što stvarno ono gledaš kako prože, ludilo. Ali ajde, šta da radimo, tu smo gde smo, znaš. Pa nažalost smo, tu smo gde smo zbog ljudi koji su nemisleći i imaju manjak sposobnosti da kritički razmišljaju. Kod nas vlada epidemija stavova. Ljudi vole da imaju stav o stvarima kojima uopšte nisu se udubili da analiziraju. Nemaju dovoljne informacije, znači ako naprimjer na neku temu postoji 100 inputa. Prvo ne možda znaš koliko ima inputa, tek u nekom trenutku dođeš, aha, prilike sam informisan, ostavljaš preostalo da će se pojaviti nešto novo, i onda kažeš, od ovih 100 inputa ja 80-ak sam izanalizirao, i onda sa velikom verovatnoćom verujem da je to tako. Znači, prikupljanje podataka, analiza, miksovanje, i kažeš, to je tako. A ti imaš masu ljudi koji imaju stav o nečemu, o čemu imaju jedan ili nijedan input koji nisu kritički obradili. Što mi je neko rekao, ono, u prolazu, znaš, da. Kao video, pročitali, ono... Ja imam stav. Da. Evo ti, evo, mislim, gledalcima čisto da, kada sam ja prestao da pričam stvari o kojima ne znam, i ljudi misle da ja pričam o dosta stvari, ja pričam samo faktički o dve stvari. Pričam o marketingu koja pokriva malo psihologije, smo imali dosta psihologije, o biznisu, znači isto je vezano za marketing, jer jednostavno ovo mi je treća firma, i pričam o veštačkoj inteligenciji, sam ono kao, stvarno me zanima i stvarno pokušam da i kažem, ja sam glup za veštačku inteligenciju, ja nisam programer, ja mogu samo da vidim možda gde to ide. Trendove i putanje. To su dve stvari koje pričam, a sad ću da ti ispričam kada sam prestao da lupam gluposti. To je bilo tipa 2000 i neka, ja uzimam prvi put investitore, ozbiljna priča, firma, naš kreće ludilo. I to je bio jedan investitor na Mark Pleško, znači tip je genijal, možeš da ga zaguglaš. On je ala Bill Gates, ono, ne znam, to ću da ti ispričam koje. Prede inače fiziku čak na Stanfordu i tako neke fore. U svakom slučaju, i sad oni su investitori, ja pičam svoju ideju, ovo ono, sav zanimljiv, levo desno, ne? I ja čujem da se on nešto tu kao malo bavi tom nešto astro, nano, tehnologija, nema pojma. Rekao, cool, ja počnem da se pravim pametan pred njim, kako nešto, neke čestice, jao, u CERN-u je sada, to je tad bilo u CERN-u, pa oni to traže Božiju česticu, Higgsov bozon, ja nešto, kao, okej. Ispostavi se da mi on postane leading investitor, još pored nekih, ovo, ono, i sedimo mi, pa ne znam ja koliko, i ja opet nešto to, i on kaže, ti znaš čim se ja bavim? Ja rekao, pa znam, imate Cozy Lab, kaže, pa ti znaš da moja firma programira te čestice u CERN-u da navigiraju i da se sudaraju. Ako, znaš, kada odjednom shvatiš koje si gluposti lupetao čoveku koji ne daju materiju, mislim. Nego on je materija. On je materija, on je pravio tender. Pazi, pravili su, znaš, kao tender, kao ko će da pravi taj software, i niko nije mogao, niko nije znao, i onda su oni morali da naprave firmu, faktički kod studenta iz Amerike, iz Kine, pitaj Boga dakle, i da bi uopšte taj projekat se odradio. Znači, čovjek je ozbiljno u materiju. Tako da, i tada sam, znaš, ono kad retroaktivno te blam, što si pravo, što si pričao, da, ono, znači, samo, dan danas, kad se setim tog osjećaja u kostima, ono, luposti, gluposti, ispred čoveka koji, ono, prestao. Ja malo drugačije, ja krećem se kroz život, imam 50 i kusur godina, i jako je teško da budeš misleći čovjek i da baš nikakve pouke znanja ili ne stekneš. Jasne. Onda se trudim to što sam skapirao ili mislim da sam skapirao da spakujem u video i da pustim. Jer neko će možda biti korisno. A umjesto sad da idem, kad sednem u kafeć, zamisli Pete, znaš da pričam, nama je naše generacije data ta privilegija da možemo da broadcastujemo, što bi rekao ti na tom maternim stranom jeziku, da emitujemo. I ranije, znaš, ako će da te čuju, ti si imao kapije gde stoje urednici, ne znam, ne možda pišeš za novine. A sada je to permissionless, imaš infrastrukturu kakvu si imao televizije. Ja kad sam bio klinac, iako ne odem na utakmicu Radničkog Niša da gledam, ja vidim golove tek sutradan, jer se snimi na kasetu, pa se kaseta nosi u Beograd da bi se pustilo u dnevniku da bi ja vidio. Nije funkcionisao taj neki link. A danas svako od nas je broadcaster. I svako od nas može da bude mikro novinar. I svako od nas može da emituje svoj program bilo u pisanoj, bilo u video formi.
A što se tiče Twittera, ja verujem da će Twitter postati aplikacija broj jedan u zapadnoj civilizaciji, kao što je WeChat postao u Kini, jer do pre par godina sam mislio će to biti Messenger, međutim njima nešto ne ide kako treba, a ovo sa kupovinom Twittera od strane Elona Muska, koji je inače jedan od co-foundera PayPala, Twitter sad pušta duže videe, daje mogućnost slanja audio poruka, uskoro će moći da se vrši audio i video poziv. Elon Musk je počeo da napada WhatsApp za sigurnost. Neko je tamo objavio screenshot kako mu se mikrofon uključuje, odnosno ga WhatsApp random uključuje i isključuje. I taj neko koji je to objavio, ja sumnjam da je to botovski nalog Elona Muska ili neko ljudi, da, jer je on to dočekao. Čuo si da kako, sad neće biti Twitter, nego će biti X ili kako se zove? Ne, Twitter će se zvati Twitter, a on je ugasio kompaniju Twitter i otvorio kompaniju X. X je sada vlasnik Twittera i on koji je učestvovao u PayPal, ako neko eventualno ne zna, PayPal je servis preko koga možeš da primaš uplate i da bivaš isplaćen na svoj bankovni račun. E, i ja snažno verujem da će on to da izmiksuje sa svojim Dogecoinom, pošto je vlasnik jedne kriptovalute, i da će napraviti sistem da ćemo moći ti ja međusobno da plaćamo jedan drugom telefonom kroz aplikaciju, da ćemo moći, kao sad, pošto je meni povezana neka kartica na moj one, elektronski novčanik, ja samo priđem kasi, platim i odem. Ja verujem da će Elon Musk da zatvori taj sistem sa plaćanjem. Onda dalje Elon Musk napada klasične medije, jer klasični mediji služe za indoktrinaciju, ovde nema cenzure, vratu i ljudi koji su ranije bili cenzurisani, znači dovoj do raznih otpuštanja u tim velikim medijskim kompanijama, koje su imale monopolna laž, odnosno monopolna istinu. Sada kada na Twitteru nema cenzura bilo, ili kada navodno nema, mi imamo veću šansu da saznamo istinu. Tako da ja, to što si, jesi, nisi na Twitteru, najtoplije savjetujem da se aktiviraš. Ne, ne, jer je to mediji koji, mislim, moja neka procena da će Twitter postati aplikacija number one. To sigurno. Pa evo, on je najavio da pravi taj super app, kako on već zove i kako se zove. Znači, app ono, gde ćeš ti imati faktički sve unutra, kao u Kini, što si rekao. Ono. I Amazon je unutra, i WhatsApp, i sve. Sve živi unutra. Da. E sad, zašto je, znači ja sam na Twitteru bio od 2006. tako nešto, na, i stvarno ja ne znam koliko imam tamo, par hiljada pratilaca, ali to je tada dok je još bilo normalno, dok nije bila septička jama koja se u jednom trenutku pojavila. I da, evo, malo pa se vraćam, isto mi je smetalo, bukvalno to što je smetalo Elonu Musku, jel? Znaš, kao tebe imaš neko besno pile, čoravu, znaš, ono, kao svi su neki pseudonimi, nešto. I svi su nadrekani, svi nešto, nagri, ono, da, svi nešto, pucaju s boka na sve što se kreće. Da, i bilo mi je samo ko nema potrebe uopšte da budem tu, a i kažem, testiram pomalo, tako da definitivno se vraćam, a sa druge strane, znaš, mi radimo dosta i političkih kampanja, i kada radimo, da, i kada radimo, katkao. Reži pa, što mi nije rečeno. Da, ali i stvarno ja generalno odsavetujem, iako sve svi političari, ja idemo na Twitter, imamo na Twitter, ja odsavetujem stvarno, pogotovo za političke kampanje, da se ide na Twitter, jer ono što mi znamo, da faktički su na Twitteru dva velika polariteta, koji uopšte malte ne komuniciraju međusobno. Znači, naši i njihovi. Samo se pumpaju između. Tako da ti kao politička stranka da kažeš, ok, kako ja da nekako neodlučene ljude, jer cijela igranka je, znači, ti targetiraš ljude koji su neodlučeni, koji je mali broj, par procenata u populaciji, analiziraš ih i gledaš kako da ih prevučaš na svoju stranu. Twitter je najgluplje mesto za to, da tamo se samo pumpaju ove strane koje već postoje. Drugačije vidim, društvene mreže, a pogotovo Twitter, ti daju jedinstvenu priliku da daš pisanu izjavu za medije, sedeći u gaćima kod kuće u trenutku kad si ti spreman. Znači, ne šalješ mail pa neko objavljuje, ti staviš svoju izjavu i to izađe. Evo, recimo, danas je jedan političar iz konglomerata partije na vlasti
napao vođu projekta na svom Twitteru i već su počeli korespondirajući mediji da ga napadaju. Mislim, ono, od sedim kod kuće, pijem kafu, da napišem nešto, da, i već je postao vest. Tako da je Twitter dobar za tu komunikaciju da daš statement. Da, problem je znači, ok, ti onda počneš da gradiš stav o tome, ti kao neki konzument pogledaš i kažeš, aha, i odjednom vidiš komentare, i onda imaš 1000 komentara koji, recimo, su negativni komentari, i ti polako počinješ, makar se slagao sa tom izjavom, polako počinješ utiskom, da kažeš, očigledno nije to tako. I zbog tog, te količine botova koji rade takve stvari, je Twitter u stvari distorziran komunikacijski kanal, i ti ne vidiš pravu sliku. Uskoro će, po mojoj nekoj procjeni, Twitter da te pušta samo legitimistru. Da. I dobra ideja to, ako si legitimisan, odnosno ako imaš onaj checkmark, tvoji komentari su, znači, prvi, pa posla ovi koji neće se legitimiš. Ali ako ti se ne legitimišeš, ti nemaš nikakvu odgovornost, bilo šta da kažeš nije tvoja odgovornost. To je kada dobacuješ iz majaka u bioskop. Znači, šta je to? Znači, neću da slušam to. Tako da, mislim da svako ko je ozbiljna osoba, i mislim, by the way, društvene mreže su već toliko deo našeg života, ako ti nisi ozbiljna osoba na društvenim mrežama, onda ja ne znam ko si, to je deo tvog identiteta. Onda imaš neki problem. Onda imaš problem, neke, znaš. Namere. Upravo to, možda si Rašomonac, možda si jedan od onih koji u parku su prebili, ja ne znam, ali to je meni indikator da ti nešto kriješ, očigledno. Tako da, da. Ne stojiš iza svoje reči. Da, ne stojiš iza svoje reči, bukvalno, znaš. I danas, sutra, znaš, kao, kako ja da znam i šta si ti mislio i šta si ti pričao, što je kao, da, ja sam rekao, šta si ti, si bio neko besno pile ili ne znam što god, ne znam koji šta si. Šta si bilo to za besno pile? Nemam pojma, zato što mi je to tipičan primjer, da, ono, ne znam, ničim izazvan ovo, ono. Mislim, to su sve vjerojatno dobri ljudi, otkud znam ja, ali, ali ako ne stojiš ime i prezime, danas, sutra, znaš, kao, kada ja vratim unazad, šta si ti pričao pre 10 godina, ajde vidimo ko je bio u pravu, ono, tu nisam bio ja. Ups. Tako da ja nekako ne uzimam ih ozbiljno, eto, to je. Petre, uvoz sam novo pravilo da mi ne treba emisije preko sat vremena. Oh, Jesus Christ, koliko smo mi već? Evo ga, tačno sat. Bravo. Mnogo ti hvala što si odazvao pozivu. Hvala tebi da si me pozvao. Izvanredan, jedan osjećaj kao da se realno poznajemo jako dugo, što čini mi se obostrano. Jeste. I te gledalci, to bi bilo to u ovom podcastu. I ako ne pratite Milan Strongman, zapratite. Ako ne pratite Petra Vasića, fenomenalna zabava. I do slušanja.